Novajlija u društvu najboljih protiv ekipe koja želi iskupljenje za prošlosezonski neuspeh. Tako bi se u najkraće mogli predstaviti učesnici prvog novosadskog superligaškog duela Mladosti Gati Vojvodine na stadionu Karađorđe. Izabranici Branka Žigića pobedom nad Radnikom u Surdulici pokazali su da imaju iskustva i kvalitet da se suprotstave svim protivnicima u najvišem rangu takmičenja. Sa druge strane, novi šef stručnog štaba crveno-belih Milan Rastavac kaže da njegovi igrači ne biraju utakmice i veruje da će forma ekipe rasti iz meča u meč. Ulazimo u utakmicu, isto kao i prošle nedelje, s pravom da pokažemo šta možemo i da zaslužujemo da smo deo superligaškog društva. I ja se iskreno nadam da ćemo tome uspeti. Očekujem podršku sa tribina. Kao što ste videli, prvo kolo bilo je nekoliko hiljada. Verujem da će biti još više, s obzirom da smo i mi i oni startovali kako treba. Naša ambicija je da nastavimo da prikazujemo sebe u dobrom svetlu. Da pokažemo da smo sposobni da u kontinuitetu igramo, da smo sposobni sa našom željom da budemo agresivni, da smo sposobni da pokazujemo kvalitet u svim fazama igre, protiv još jednog čvrstog i dobrog protivnika. Ulaznice za duel Mladosti Vojvodine, koji je na programu u subotu 20 časova, prodaju se po cenama 500 dinara za zapadnu, odnosno 300 za istočnu tribinu.